kad je došao jednog prilike, došao je kod halife Abdul Melik. I sjeo, kaže mu halifa, a ta, kaže, traži, kaže, šta hoćeš? Šta ti treba? Kaže vladaru pravovjerni, kaže. Pazi, kaže, i boj sa Allaha kad je u pitanju harem mekanski i medinski. To je tebi odgovornost velika. Kaže, hoću o to. Kaže, i pazi, kaže, na djecu muhađira i ensarija. Djecu ashaba. Kaže, hoću. I kaže, pazi na muslimane, sve koji ti dolaze i kucaju pred tvojim vratima, kaže, ruke pružaju, ti iskaže odgovoran za njim. Nemoj vrati nikoga sa vrata. Kaže, hoću, a pa, i to ću. Taman. I ustane od toga i na vrat. I on ga na vratima uhvati, kaže, a ta, kaže, ovo sve što si tražio, kaže, to je za druge. Trebaš li ti nešto? A on se okrenuo prema njemu, kaže, ja ne trebam ništa od stvorenja. Hoće mu kazati, ti jesi halifa, ti si na stvorenje, jedno, Allah ti je zadužio te nečim, ništa, moj se, ja kaj ne trebam ništa od stvorenja. Izišao napolje, kaže on, hada wa ebike šaraf, hada wa ebike su'dud, kaže, tako mi oca tvoga, kaže halifa, tako mi oca tvoga, ovo je, kaže, ponos, tako mi oca tvoga, kaže, ovaj čovjek je predvodnik. On je halifa, ljudi, nisam ja. To je tako znači. On je halifa, kakav ja halifa. Naravno, ovo, tako mi oca tvoga, to, ovaj, nije to zakletva. Nije se ciljala zakletva, jer došlo je u hadisima, taj smisao došao. Ovaj, pa najispravnije mišljenje kod islamskog učenjaka da se ne cilja nekako zakletva, da je to bila riječ koja je izlazila onako ovaj, automatski kod Arapa nisu ciljali znači zakletva.